Ukoliko znate šta se sve krije ispod površina naše Petrovaradinske tvrđave, onda sigurno spadate u onu manje brojnu grupu Novosađana. Većina nas ni ne zna da propušta priliku da se upozna sa interesantnim i mističnim tunelima Petrovaradinske tvrđave. Upoznavanje tunela za ova dva čoveka otpočelo je 2000. godine. Interesovanje i znatiželja je godinama sve veća, što nimalo ne treba da nas čudi. Ispod površine po kojoj se najčešće šetamo krije se mnogo interesantnih i zagonetnih prizora. Pa davne 2000. smo se upoznali na tvrđavi tako šetajući i zajedno smo napravili komunikaciju da poznajemo tunele Ladislav i ja. I smo vremenom išli sve više i više istraživali jer je stvarno neistraženo jako veliko. Oko 116 hektara ima neistraženih tunela. I tako smo vremenom uz neku ekipicu išli u tunele i sve više i više smo odlazili dole, znatiželja i tako smo se družili. Godinama me ranije zvao tunele, nisam baš prikazao neko interesovanje za svemu ovome, nije me privlačilo i tako dalje. Da bi nakon 2 godine, to je 2000. ušao u tunele i kad sam vidio koliko je to veliko, koliko to ima mnogo toga zanimljivog, onda me to privuklo, tako da kontra od onoga što je mene zvao godinama, posle sam ja njega masirao da me vodi, jer me zanimalo, naravno sam nisam smeo da idem. Ipak je to veliki labirint. Čovjek bi se lako izgubio. I posle sam, pošto tu postalo jedno udruženje istraživača Petrovaradinske tvrđave, gde je taj moj drugar i predsjednik, onda sam ubrzo ja postao član tog udruženja i onda sam dobio mapu od njih i onda je mnogo lakše već išlo sa mapom. Sve zanimljivosti koje su godinama otkrivali i saznavali, istražujući tunele, ovi ljudi rado dele sa drugim Novosađanima i sa turistima. Pa šta da, uglavnom kad obavimo tu neku turicu, šetnjice, pokažemo ljudima prvi, drugi, treći, četvrti nivo. Ako su radoznali, onda pitamo da li žele da idu na adrenalin, znači idemo, to je lično Vladislavova ideja i tako smo se udružili pa smo napravili ekipu da jedna ekipa ide kroz drugi nivo, a jedna kroz treći. I onda se sastajemo na ventilacijama, ventilacionim otvorima i tu tako ponekad dajemo mapu istraživačima koji idu sa nama, pa onda oni sami pokušavaju da dođu do izlaza. A vi ih ostavite same? Ne. Znači idemo sa njima pa pokušavamo da njima pojasnimo kako se snalazi, pošto je dosta toga paralelno u tunelima i drugi i treći nivo je dosta paralelno, kroz ventilacije se može istim putem doći do izlaza. Tuneli Petrovaradinske tvrđave podeljeni su na 4 nivoa. Šetnja svakim nivoom je jednako uzbudljiva i interesantna. Tunela ima dosta. To mi je baš i prijatelj isto rekao koliko ima, manje više. Zanimljivo što je podeljeno na 4 nivoa. Neki bi to rekli 4 sprata, opet neki ne kažu nivoj, nego kažu da su položaji. To je sad stvar kako prezentuje, moguće da su položaji. I ima više tunela po više nazivima, pretežno se davalo imenima po Habsburškoj dinastiji, imena su koristilo. Zainteresovani posetioci obično ne odustaju i ne plaše se, no ponekad se i to desi. Njihov zadatak je u tom slučaju da ljude ohrabre i opuste. Pa ne odustaju. Bilo je slučaja da neko na samom startu, na ulasku, se pojavilo kao klaustrofobija, onda sam jednostavno pitao da li ste nekad išli vozom Novi Sad, Beograd, pa su rekli da. Kažem, pa ako ste išli vozom za Beograd, usput ima 2 tunela, kroz koji se mora proći vozom, onda ako ste to prošli, prvo možete i tu da proćete. I onda rekao sam, ajde probam, ako prvi 60 metara ne izdržite, izveću vas napolje. Ne da je izdržala ti 60 metara, izdržala je 2,5 sata.